nema za... Nema, kamen izuzetno surov tebi. A ja sam nekako morala da vratim dugo. On će biti tri mjeseca u tom stanu, držat će pikslu. Da. Ja ću da služujem igrače i to će biti 300-400 evrića minimum. Ja, bit će više. Bit će i više ako kamen ne bude dobio. Tako je. Lovu delimo. Ko bre deli lovu? Tetka i ja. A od moje polovine procenat vama. Čekaj bre, ti si do garsonjere napravio ilegalnu kockarnicu. Ne ja, kamen, ljudi, ja stvarno nisam imao izbora. Sada se usiliš kod nas, jel? Ja sam se već usilio. Ja mislim da to neće moći. Zašto ne bi mogla? Zato što bi mogli prvo da glasamo, zar ne? Nema glasanja, ovo je ipak moj stan. Čekajte, hoćete kaži da će on doći kod nas, ali? Ne misliš da valjda ću jedinca svoje sestre baciti na ulicu? Ma kako jedinca, on ima 40 godina i studira geografiju i još. 35, voziš taksi pa sam ti dala dete. Sad si stvarno preterao. To, tetka. Čuti, idiote.